Fudbalski klub Radnički obeležio je 95 godina postojanja i rada. Na svečanosti koje su prisustovale visoke zvanice iz javnog života grada, rečeno je da je današnja generacija Radničkog na dobrom putu da najveći sportski brend Juga Srbije ponovo bude deo Evrope. Mi dolaskom prošle godine u klub, mi smo taj cilj zacrtali. Prošle godine to je bilo za nekih 2 boda, nam je izmakla taj cilj, ali ove godine ja se nadam kako sad stvari stoje na tabeli i koji raspored imamo do kraja i tim koji smo napravili trenutno, da je taj cilj mnogo bliže. Naša je namera da igramo u Evropi, da obezbedimo uslove da Radnički može da igra u Evropi, znači da dajemo nove fudbalere, bolje fudbalere, da obezbedimo materijalne uslove da Radnički može da funkcioniše, kao i da obezbedimo uslove na stadionu koji nisu baš najbolji, ali blizu smo da i to završimo. Na reči vodećih ljudi u klubu nadovezao se i Boban Dmitrović, novi šef stručnog štaba tima sa Čajera. Možda su ciljevi preveliki za nekoga, ali misli za klub kao što je Radnički da je to trenutno jedna, aj kažem, realna priča. Bodovno smo na 4. poziciji, smatramo da smo u ovom prelaznom roku napravili dobar tim i da ćemo na kraju, da kažem, prvenstva posle 37 kola biti na onom mestu koje vodi nas u Evropu. Svečanost je organizovana na najvišem nivou, a nije izostala ni legendarna generacija Radničkog, koju je kao kapiten predvodio Milovan Obradović. Ja stvarno iskreno želim da se ponove oni naši stati i da Radničko ove godine uđe u Ligu Evrope. Bićemo srećni i ceo grad će stati iza njih. Ja stvarno želim da omladina ovog grada maksimalno ovog proleća podrži fudbalere Radničkog i da ostvare onaj cilj koji svi želimo. E to je ono što iskreno želimo i moja generacija i ja nikada nismo bili željni samo našeg uspeha i afirmacije samo našeg uspeha. Naš uspeh je deo istorije ovog kluba i taj klub treba da nastavi sa uspešnim rezultatima. Okupljenima se vrlo emotivno obratio i gradonačelnik Niša Darko Bulatović i sam nekada predsjednik kluba, dok je produbljivanje saradnje kluba sa strukom najavio profesor dr. Milovan Bratić, dekan Fakulteta sporta i fizičke kulture u Nišu. Da podsjetimo, Radnički je polusezonu završio na 4. mestu, na korak od mesta koje vodi u Evropu.